An unidentified man has shot his wife and 16-year-old son to death. We're going to build a wall. Analysts say those missiles have a range that can hit South Korea's capital and beyond. That's one small step for man. Try! Dobar dan i dobrodošli u novu emisiju Desni klik. U današnjoj epizodi imamo jednu, kažem, malo poznatiju ličnost i svakako estradnog umetnika. Sa nama je Miloš Milaković, poznatiji kao Ćićo, ali ne voliš da te zovu Ćićo, ali tako? Dokle više ova priča, moj dobri Supreme Nexus. Šta da ti kažem, ljudi kada zapamte jednu ulogu ili jednu karaktera, ceo život ide u tebe. Šalim se, ja ne smeta to toliko i da kažem ljudima da ćemo nastaviti da snimamo sukob studenta, pošto je to jedno od glavnih pitanja na svakom videu koji nije sukob studenta. E sad, jeli ti si pored toga što glumiš u Dnevnjaku i, da kažem, ajde, neka vrsta pisca, pišeš tekstove, jeli pre toga je bila Tarzanija. Tako je. Bio si i TV voditelj, bio sada sam, nešto manje. Da, bio sam i dve epizode sam bio TV voditelj. A pa to je mnogo više nego što mnogi dožive. Neslavno, čekao sam transfer na Happy, međutim nije se desilo i eto, tu sad vrtim kokošku kod vas u emisiji. To je otprilike moj život. E sad, uglavnom kada gostuš u nekim emisijama, ili prvo pitanje kako je nastao Dnevnjak ili kako je nastala Tarzanija. Ja želim da te pitam, kada se i kako u vašim glavama desila ta tranzicija između Tarzanije u Dnevnjak? Opa, ispade mi kokoška. Znaš kako? Tekst od 1500 reči više niko ne čita. I, odnosno, čita ga, ali to je baš uzak krug ljudi koji baš vole da čitaju i koji prate Tarzaniju od prvog dana. Iako ja nisam od prvog dana sajta na tom sajtu, ja sam pridruženi član kasnije. I prosto hteli smo nas par odatle da napravimo video formu nekog teksta. Odnosno, da taj tekst pretvorimo u neki video materijal, što je bilo poprilično jadno. Jer to je onako dugačan tekst, opširne rečenice, prepune atributa, a to kad se izgovara na snimku, to ne zvuči prirodno. I onda smo tu imali problem malo da se prebacimo iz tog nekog formata u video format, da se skraćuju replike, da ide brže punchline, da ima neki zaplet, dramaturgija. I prosto smo morali nekako mi da se ukalupimo u tu video formu i nije išlo dobro dosta vremena, ali evo, mislim da smo ga ukačili nakon evo, nekog dužeg perioda. Primetio sam da su ljudi, to jest ekipa Dnevnjaka, onako baš su svima prirasli za srce, znači svako ima nekog lika koga najviše gotivi. E sad, kako si birao tu selekciju ljudi? Da li ste imali neki casting ili su to tvoji prijatelji? Kako ne, ovaj deo ekipe poznajem s fakulteta, odnosno Crnogorca, neće ona niđe čoveka. Pošto kako je meni Ćićo, tako je njemu neće ona niđe. Damira, odnosno Aljošu Kićanskog, znam još iz Sremske Mitrovice, pošto smo obojica iz Sremske Mitrovice, kao i Nataša Mrđa. Mi se znamo baš ono iz detinjstva bukvalno, a ostatak ekipe, deo je Starzanije, deo je bukvalno ono... Naprimjer, Stevu Đubreta smo našli tako što... Mladena Mićunovića smo našli tako što režiserka sa RTV Vojvodine, Sonja Rakić, koja je nama bila režiser skoro celu prvu sezonu, ona imala diplomski rad vezano za režiju, u kojem je imala neki kao mini film gde treba, ne znam, Ćale vojno lice, sin gej, pa kao da nastane neki sukob i to on saznaje da je gej, bla, bla, bla. I tu je Mladen, njen prijatelj privatno iz života, je glumio tog Ćaleta. Bio onako zalizan, zajeban u nekoj potkošulji, ima tu pravu tetovažu Silvestera i grb Srbije na jednoj ruci. I nama je tad, kad smo pretvarali te tekstove Starzanije, bio je tekst... Steva Đubre, ne znam kako se zvao prvi deo, i uglavnom rekao, čekaj, jebote, ovo je bukvalno Steva Đubre, rekao, takav lik nam treba. Treba nam viši lik, deblji lik i da ima našno to nešto srpsko u sebi i da mu faca bude prosto takva. I Mladen je još na sve to, Mladen i tekako dobro glumi, s obzirom da nije školovan glumac, fantastično je to odradio i evo, ostade Steva Đubre. Sad smo stvorili Babu Đubreta, pošto jako je zajebano naći starije ljude koji hoće da glume u ovom formatu i koji moraš da platiš, odnosno takve nije, ono da kažem, teško naći, ali nemo mi da platimo to. Pa smo prinuđeni uvek da se krpimo i da izmišljamo neke stvari, tako da smo Mlade na ovaj put obukli u odelu od moje babe zapravo. Ni malo nije bilo prijatno nikome, pogotovo babi, ali izvukao je i tu ulogu skroz pristojno i eto sad imamo i Babu Đubreta.
Videli smo da si dovodio, da kažem, neke poznate ajde youtubere ovde kod nas u svoje klipove, gostovao je Zvoganj. Koga bi, recimo, od javnih ličnosti voleo da ugostiš u nekom skeču i koju bi mu ulogu dao? Ja bi najviše voleo, pošto je to jedan čovek kojeg izuzetno mnogo cenim i poštujem, Nikola Pejaković Kolja. Ozbiljan glumac, ozbiljan režiser, ozbiljan scenarista, ozbiljan muzičar. I ne znam da li bi on ikad prihvatio i nismo nikad ni probali. Sad znam da on ima svoju produkciju i da rade neke svoje stvari u Banja Luci. Ne znam koliko je on uopšte za taj format u tom smislu. Naravno, mislim da prosto ne znam gde bi ga smestili, a da to ne bude nekako da smo ga podcenili u nekom smislu, razumeš? Tako da još se nismo usudili da stupimo u kontakt ni sa kim tog levela, ali što da ne u nekom momentu. Nemam sad nešto kao sa estrade neko koga bi voleo. Si razmišljao nekim političarima možda? Ne. Baš politiku nešto izbjegavamo i ne vredi više. Oni su ovako kao karakteri prilično interesantni. Bolje da pravimo neko ko parodira. Pa imali smo mi, Stevo Đubre je u nekoj potpuno drugoj ulozi glumio onog Ozrenka Sudara, koji je predsednik neke srpske naredne stranke. Tako je nešto bilo. Smo smislili još pre svega ovog cirkusa. Tako da nismo nešto. Uvek nam je bilo bolje kao da gradimo neki karakter koji u nekim delovima, crtama ličnosti podseća na nekog zapravo. Ali sad kao baš nešto da ugošćavamo Sašu Radulovića, to mi je baš... Jedino svira gitaru kao statista neki. Ima ih dosta koji sviraju, da, i Dinkić je svoje vremena. I Čanak je i tamburu svirao i zna i klavir. Eto, inspiracija. A i naš i lokalac pa bi mogli nekada. I onako ima priča da mi s njim nešto blejimo po Novom Sadu koja je bukvalno vam pameti. Pa još ima i motorne sanke pa automatski rekvizite da vidite. Dobro, to je možda za nastavak bahate omladine na skijanju. Možda da pozajmimo jednu 4-5 sanaka. Skijanje bulevarom. Može. Bulevarom revolucije. Kaži mi, gde dobijate najviše inspiraciju za klipove? Da li pronalazite, ne znam, u svakodnevnom životu ili su to baš one neke nebulozne priče? Pa sad sve više baš bulaznimo. Znači, ne mislim da smo kao istrošili sve što se zapravo dešava, na što mi možemo da pravimo neku vrstu parodije, ali sad je nama više gaz da bukvalno izmišljamo ono totalnu debilanu da pravimo, što ne znam kako će se odraziti na gledanost i komentare, ali nas nešto previše sad ni ne zanima jer nismo na televiziji trenutno, tako da ono, nemam pojma. Inspiracije svaki dan imaš. Bukvalno svaki dan i da pišeš po 2-3 serije uporedo možeš da prosto što više ljudi upoznaješ, ti ljudi rade na različitim radnim mestima, svi su u nekom svom mikrokosmosu koji ima milijardu debila oko sebe i nenormalne stvari se dešavaju, tako da neće to nikad da presuši u tom smislu, samo što je nama sad kao veći gaz da nešto baš izmišljamo. Tako da ćemo vidjeti šta će biti nadalje. Ali siguran sam da se stanje u državi neće nešto puno promeniti, pa mi kao sad nemamo kao sve cool, pa što sad moramo non stop da izmišljamo. Naravno, čim ima neka aktuelnost, gledat ćemo da je ukačimo. A koliko je teško bilo, recimo, izdvojiti se od nekog humora Kursadžija, koji je ono... Znači, sve je to krenulo providno, sve se odmah skonta, a otići... Pa nas porede s Kursadžijama. Neka Twitter komuna nešto govori da smo mi Kursadžije. Pa ne znam, mislim... Praviti videomaterijal od viceva je zapravo humor Kursadžija. I ne ulazim ja sad tu, naravno da to nije neki nivo kvaliteta humora, ali mislim, treba stvarati svoje, kakvo god ono to bilo nekome. Znači, neki svoj format, nešto što si sam ti stvorio, neki svoj kalup u kojem ti radiš i prosto samo to isključivanje snimanja viceva u videoformi, valjda te odvaja od tog nekog Kursadžija tipa humora. Ali, eto, i dalje nas negde porede s njima, mislim. Ali koliko ljudi uspeju da kažem da skontaju te fore koje vi dajete u klipu? Jer svaki uvijek ima neku poruku, znači, mimo same priče. Pa vidi, naši omiljeni skečevi koje smo mi snimili, koji su nama omiljeni, imaju najmanje pregleda. I mi to znamo prosto. Kad pišemo skeč, ako ga odvedemo u ono što je nama dobro i što nam je cool, to nikako ne prođe. Odnosno, bude, smarate, daj nam duži klip, kraći klip, ovo ste preterali, oni uopšte tako. Na šta se opet kaže, mi nešto puno ne obaziremo, ali moraš i ti od nečeg da živiš i prosto, znaš, nalazimo neki kompromis. Ok, ako je komercijalna tema, ajde da je začinimo nekom bizarnošću koju mi gotivimo. Ne možeš ni ti uvek, znaš, mislim, The Books of Knjige je vrhunac humora. Meni zapravo taj neki format, to je potpuni idiotizam, ali genijalno. Jesi gledao ovaj njihov poslednji film? Kako da ne. Išli smo grupno, nas par iz Nevnjaka smo išli.
Pa to je nešto najbolje što je snimljeno u zadnjih, ne znam sad, ono, ja sam imam 25 godina, bukvalno, eto, najsmešnije nešto što sam pogledao, da nije neki ozbiljan sadržaj u smislu Vratit će se Rode, što ja smatram da je najgenijalnija serija ikad rađena na ovim prostorima u novije vreme, ali The Books of Knjige Slučajevi pravde, to je, toliko ima tog humora situacije, od primesatog i britanskog humora, opet, i Crnogorci su takav narod da, da dosta su smešniji kad pričaju i neverovatno prosto, sve je odrađeno dobro, ne znam šta bi izdvojio kao highlight filma. Kogod nije gledao, ne znam da li još uvek ima u bioskopima da se gleda, ali preporuka svaka. Šta je, da kažem, posebno karakteristično za taj satiričan humor jeste, eto i kod tog filma imao sam priliku jeli, da budem u punoj sali kada se puštao, i uglavnom je to par ljudi koji se onako baš grohotom smeju, dok ovi ostali, uglavnom kada je neko, nešto baš onako tako humor je, tipa kursađije. Ono što sam ja primetio u bioskopu je da se ljudi smeju, ili smeju da nas psuje? Smeju, naravno, koliko želiš. Kad god kažeš kurac na velikom platnu, svi umri od smeha. I to je bilo i u The Books of Knjige. Ima ono, ne znam, ovaj što prdi na telefon, pa kao šalješ li mi smajliće. Šalješ li mi smajliće je mnogo bolja fora od samog zvuka prdeža preko mikrofona. Ali su ljudi više se smejali na ovo prvo. Tako, na drugo, izvinjavam se, prdenje u mikrofon. Dobro, sad treba da stanem. I kod nas negde u skečevima, po komentarima, stvarno ne gledamo mi to sad naš svaki komentar, ali ispratimo, čisto vidimo koje su reakcije generalno na epizodu, odnosno skeč koji izbacimo, i zapravo se uvek izdvoji nama najlošija replika. Osim ako je mi namerno ne usilimo, kao na primjer svaka čast. To je namerno pisano u scenariju da se ponovi 42 puta, bukvalno, i naravno da je to onda highlight. Ali kad ide nešto spontano i tek punchline treba da sledi, obično se ljudi smeju na te neke kao ili psovke ili neku drskost pre toga, to im je nešto uvek smešnije. Ne, ja sad u ovom skeču ne gledam reality, sam poslao Mrđu ono par puta negde i to je ono, ima to 50 komentara. 1500 lajkova, ja mislim, ima prvi komentar, znaš, ono, daj mala, idi u... I to je u neku ruku loše, a u neku ruku, ajde, kao, znaš, poenta skeča je da koliko niko ne gleda. Koliko vam olakšava posao? Pa moglo bi mnogo više da nam olakša, ali opet kažem, nalazimo neki kompromis. Ok, opsovat ćemo i 2-3 puta ćemo napraviti geg na to, ali poenta opet celog skeča je da niko ne gleda reality, a svi sve znaju. I drago mi je da su baš taj skeč mnogi shvatili. Čak ima jedan paradoks da je zadruga Instagram objavila link do skeča i kao napisala, ne znam, hvala. I su ponosni tako kad neko... Ja mislim da su ponosni, evo mi čekamo poziv što skorije vreme. Je li zvao neko nekad u reality? Ne, nije nas niko kao sad zvao baš na telefone i to, ali je bila objava, da li Parovi, ja mislim da su Parovi, neka peta, šesta, ne znam koliko toga sad ima, 15, 16, valjda sezona je bilo. To u stvari sve jedna sezona, ali to tako predstavlja jer oni ljudi su smrde i onda ih izbacaju. Ja mislim da samo ubace na 9 meseci neko ko usisa i izbaci ove napolje gasto, zavrati onog Vitu i vozi. To je to. I pročitali smo da na njihovom sajtu ili ne znam gde je bilo kao, neko nam je čak slao to. Najviše takvu informaciju dobijemo nama tako što nam ljudi šalju šta ko gde piše. Bilo je nešto kao pročulo se da će u narednoj sezoni Parova gostovati neko od ekipe Dnevnjaka. I stvarno nas niko nije pozvao nikad. Verovatno da su nas pozvali, tražili bi tipa 250.000 eura za nedelju dana. Plaše, recimo, da zovu sada, ajde, YouTube ličnosti, jer, na primjer, kad su zvali Niksu, on je sve to snimeo i onda je pustio klip u javnosti, onda ih je kao malo kompromitovao. Pa se plaše možda toga, jer to svakom onako materijal ekstra za video. Ali kakvu štetu je njima Niksa napravio? Pazi, ciljna grupa koja prati Niksu se samo u nekoj manjoj meri poklapa, ja mislim, sa, ili ako grešim, onda smo u ogromnom problemu, jer čovjeka prati puno ljudi. Tako da ne znam. Znaš, kad, mislim, niko mi tu, mislim, to je firma koja funkcioniše po sistemu realitija već 5, 6, 7, 10 godina, nema tu štete. Meni je samo ono što mi tu glupo, što ti snimaš da te neko zvao u realiti, znaš, pa sad kao ja sam njima rekao. Pa ono, ne javiš se, spustiš. Evo, ali pratiš ovako čisto radi posta, ili imaš nekog favorita? De? Reality. Bilo koji, mislim. Pa ne, sad kao nekog favorita, ono, pravo ti kažem, ni ne znam toliko stvari, ali ne znam, onaj Miki Đuričić, recimo, ono, mislim, čovjek 20 godina u reality.
Kako god proslavio se tu, da, steko karijeru. Kako god, uvažen, šta god ti rekao, društva. Pazi, 20 godina na legalnom poslu je teško da izdržiš, a ne 20 godina u reality. Ne znam koliko je tamo, 10-15 godina već. Ali šta mene zanima, i to jest kod njega interesuje što je on pričao duhovit lik ovako. Ne znam, jednom je bio kod mene u selu, on na Sremskoj Slavi, držao neki stand-up. I stvarno je bio dobar lik, znači ima šlifa. I šta će on u tome? Ne znam, mi smo svi gledali one highlightove iz Velikog brata još, to je legendarno. Kogod šta rekao, taj Veliki brat je bila potpuno druga priča od ove. Ovaj, i bilo je psovanje, i bilo je tuča, ali bilo opet nekako je bilo... Kulturica, nako kad sad ovo gledaš, a? Da, mnogo, pa pazi, to je ono filharmonija za ovo danas. I gledali smo onu legendarnu svađu Miki i Maca, Marinković. To je, ne znam, smešani, pazi, on je grdosija od 2 metra i 130-140 kila, i Sremac je, i Sav je tako besan, ovo, ono. I iskren je koliko smo tad mogli da vidimo, znaš, ono, kad opsuje, baš ima neki ono zvuk lep kad opsuje, čudno zvuči, ali je tako. Jel imate možda za cilj nekog da dovedete od tih, da kažem, koji su malo duhoviti? Ne. Ne. Misliš kao reality? To da dovedete nekog gosta ili možda gubate čak i u ekipu? Ne. Evo Mikija, na primjer. Ne bi. Ne. Ne bi. Moglo bi da se pojavi kao neki easter egg, ono negde u petom planu, ali da to nikako ne bude akcenat. Jer ipak mi to, kako kažem, gledamo da opet to držimo u nekom našem krugu ljudi. Nemam pojma ni kakve bi to reakcije izazvao, sigurno bi vas pljuvali i to sve. A šta misliš, na primjer, da li to ljudi baš stvarno gledaju zato što eto, žele to da gledaju, ili su se donekle umeđu vremenu navukli, ne mogu da se skinu? Pa imaš tu dva problema, po meni. Imaš taj problem što ljudi obožavaju taj guilty pleasure moment. Jer ljudi generalno u autobusu, kad se svađaju, svi vole da gledaju šta je. I kad god se neko dere na nekog u javnosti, našom ljudi se okupe. Kad god je saobraćena nesreća, ljudi više slikaju, snimaju nego što pomažu. I vole ljudi tu neku bol koju neki drugi doživi. Ne znam šta je to, da li je to do mentaliteta, nisam se nikad upuštao nešto dublje u to. Ali generalno ja mislim da vole ljudi zato kao i kao šta je rekla, pa se negde kao poistovećuju s njima. A drugi moment je dosta bedan izgovor, ali dobar izgovor, da oni to gledaju kao naš sociološki fenomen. I ja negde isto se slažem sa tim, jer te parove i to treba uvrstiti na neku prvu godinu psihologije ili psihijatrije ili gde god, jer ti vidiš kako se godinama život nekog čovjeka urušava u realitiju i on ne radi ništa po tom pitanju i potpuno je u drugom svetu. To je potpuno drugi neki svet koji mi živimo kao, ajde ne znam, obični ljudi. Oni potpuno to doživljavaju kao vrhunac estrade, kao vrhunac slave, kao... A što je najgore, kad se taj reality završi, posle 2 meseca nikom boli dupe, svakog. Ovo je bilo nove i to da, je to. Da. Mislim, ima tih starih koji se non stop vrte, ali eto kao. Da li nam je mala estrada, pa stalno moraju iste da ubacuju, da, ili? Da, mala nam je estrada sa svih strana, aj da kažem, u stvari, sav ono segment umetnosti je preuzak kod nas. Malo glumaca, malo ajde, pevača, sad kad smatramo baš kao tih kafanskih, ne znam, ovo ono, ali ti više nemaš ni kao neko ko peva stare narodne pesme u novijem nekom formatu. Nemaš više. Evo sad YouTuber, recimo, redovno zovu na televiziju da gostuju po programima. Da. Šta misliš, kad će desiti taj prelomni moment kad shvate da je Gastoz iz tog sveta i kad će početi više možda da dovode? Pa ne znam, imaš ti kanale gde dovode Gastoza. Znaš, ono, u okviru celog tog reality imaš te kao emisije, ono, gde oni bleje i pričaju koje šta. Ali ne znam, sad eto vidim YouTuberi, sad ekspanzija ima vas svuda, pošto si ti deo YouTube komune. I to je cool. Jer, znaš, dosta godina nije moglo, aj sad godina, ne znam, 5-6, ljudi nisu kao YouTube, šta kao ti nešto tamo snimaš, onda to neko gleda i to niko ne kapira, pogotovo amatorci. A evo sad vidim da se sve više pridaje značaja, eto ti, Mali Jasreštaj, ne znam, ajde Muđa i ta neka najpopularnija ekipa vas. Vidim da vas ima i treba da vas ima, zato što, ono, mislim, prati vas dosta ljudi, vi ste bukvalno mediji sami za sebe. Mislim, gledam, Mali Muđa, 1 milion subscribera, ono, čovjek je bukvalno ono, živa novina, ono, u tom nekom smislu, znaš, gledanosti. Tako da, neka, šta, mislim, gurajte. Da, Bog da milioneri bili. Daće Bog. Kaži mi, da li se desilo nekad da ste imali neku temu koju ste hteli da pretočite u neki klip i onda ste, kažem, odustali i rekli ne, ovo ne smemo da radimo, ovo slučajno nije za javnost. Nismo nikad crkvu dirali, nešto u sad nekom formatu da baš pljujemo. Nisu se pojavljivali popovi nikada kod vas? Jesu jednom u anketi, ali je bilo jako nešto bezazleno. Mislim, kod nas je sve što bi doveo u neku vezu humor, crkva, dosta ljudi to osuđuju.
Tako nismo nešto sad kao puno baš petljali tu, nismo nešto vojsku toliko, bio neki jedan skečove koji je... Više smo petljali oko toga da nema vojnog roka, pa kao kakvi su muškarci danas. Mislim, što je isto apsurdno, niko od nas nije služio vojsku, osim Mladena, koliko ja znam. Ali eto, kao te neke dve stvari nismo dirali. Jer znaš kako, pljuje se na crkvu sa svih strana, pljuje se po vojsci sa svih strana. Još i diluju nismo, malo pa. Pa vidi šta se dešava. Ja ne mogu ništa gore da smislim od popa koji je obučen u ženu i diluje drogu. Šta ja mogu kao neki autor nekog komunističkog serijala da napravim, osim da prerušenu bebu diluje drogu. To je onako samo jedan, mislim, bizarno je. Sad ne ulazim ja u to da li je to stvarno tako bilo, da li se neko drugi obukao u popa, mislim, uopšte me ne interesuje, totalno je van pameti samo po sebi. Ali mi nekako ne gledamo na to kao da smo mi sad još jedan kao kanal koji treba da udara po tome. Ako ne možemo kvalitetno da pljunemo, nećemo i da pljunemo. Jer vidiš šta se dešava po novinama i šta čitaš i prosto, ne znam šta da kažem. A dotako se i vojske, jesi ti recimo za služenje vojnog roka, šta misliš kako to utiče na omladinu danas što sede kući? Pa ja ne znam kako bi sad uticalo 4, 5, 7, 10, 2 godine bez Instagrama i ostalog. Možda uvesti neku vojsku gde imaš potpuno igraonicu društvene mreže. Može neka gamerska vojska ili tako nešto. Gamerska vojska neka, da se ono piči taj nešto vaš... Nešto pola-pola, neki paintball, pa ne znam. Neki, lolska Srbije. Nemam pojma, ne znam, mislim da bi se raspali svi. Ja nešto nisam ni za, nikad bio ni za taj rat, ni za tako te neke stvari. A što misliš kako to utiče na omladinu? Danas sam baš čitao jedan članak da su recimo u Britaniji skontali da su im ovi milenijalci totalno nesposobni. Ne znam, 90% njih ne znam, zameni gumu na automobilu, ne znam, recimo popravi neki običan kućni uređaj, već sve bacaju da. Ili... Pa mislim, ja mislim da to nešto što ne može se promeni. Nijedan vojni rok, nijedna neka disciplina na ulici ili neki neka predavanja, da se to ne može ništa da popravi. Čak postoji podatak da veliki broj njih u stvari ne zna ni da zameni sijalicu. Siguran sam u to, još pogotovo ako je ona led, onda već, znaš, mislim, nemam pojma, sad imaš zadnjih 5 naslova u novinama, kad neko pogine ili nije ugasio bojler, pa sad nismo ni mi to istražili dovoljno, da li je to tako ili nije, i onda se ljudi, znaš, baš je, znaš šta je tu stvar, što ja mislim da to ne može se promeni. Jer vreme ide i ogromne stvari su u tehnologiji napravljene i odmaklo se, znači, bukvalno 560 godina se eksponencijalni rast tehnologije i svega i ne može to da se izmakne. Ne može da se promeni baš beži kontroli. To bi bukvalno morala neka Severna Koreja da se desi, razumeš, neka teška disciplina koja počinje od vrha države pa se širi na sve ostale do običnog čoveka, ali šta ćeš ti kada ovde ljudi za 22.000 dočekaju da rade i... Ne znam, još kao uvedu vojni rok sa tim klincima, nemam pojma. Baš mislim da ne bi bilo dobro. Za koga da ratuješ? Za šta da ratuješ? A dobro, okruženi smo neprijatelji sad sa svih strana. Pa evo, ljudi kažu da nismo. Neki ljudi kažu da nismo, da je sve pod kontrolom. Kome verovati? Pa ne znam. Mislim, ko ima pasoš? Ja se plašiti ovako malo sada kada viš da nas je NATO, da kažem, okružio skroz, a mi smo kao nešto neutralni? Pa ne plašim se, znaš, jer ko hoće da nas opet, on će nas opet. Znaš, ne možemo to da promenimo, prosto će doći odluka od negde Srbija delete i opet će biti što je bilo. Ne daj Bože, naravno, ali mislim da to su bukvalno igre na mnogo većem nivou od tebe, mene, ovog studija i Counter-Strike-a, tako da ne bi voleo Counter-Strike zapravo. I mislim da prosto ti ljudi koji su na vrhu treba da, sve to jako, kao glavu, treba da se daju u pamet. Znaju oni vrlo dobro šta rade i sve to proračunato i nije to ništa slučajno i sve, tako da, znaš, znam ja potpuno da tog naroda njima na vrhu nije nešto, nije im stalo do tog naroda nešto, ali opet jebem li ga, baš ne bi trebalo tako. Ali ja i ti to ovde nećemo promeniti nikad. Dobro, možda samo pričamo o tome. Biće nam lakše. Da, ili teže. Zavisi kako kome. Ako uđem sad u dubinu celog problema, možda ne znam, možda se ubijem. Nemoj. Kaži mi, niste se dirali crkve nikad, a da li ste recimo povornici nekih teorija zavere i da li ste recimo pokušali u nekom klipu nešto na tu temu dobiti? Ja lično jesam. Ja obožavam teorije zavere. Koju recimo voliš? Pa, meni ona Antarktik mi je baš super priča. Aha, da ne sme tamo da si ide zabranjen, ubijaju te odmah. Kraj sveta, propadneš negde, udariš u grafiku kao u Dead Us 2. Tako da nemam pojma, ljudi gušteri su mi isto fascinantna teorija zavere. Ne znam ko je sa Angela Merkel, nemam pojma. Svi vrhovni vladari, ja obožavam Trump pogotovo. Ja Dejana Lučića obožavam. Meni je Dejan Lučić, mason, ikona.
Njega obožavam i sve te teorije da je ono... Jeste razmišljao možda o ravnoj zemlji? Evo, Marko Vidojković u prošloj emisiji pričao o tome i onako baš su ga... Mislim da i postoji neki pokret u Srbiji, baš su ga onako... Ravnozemljaši? Da, baš. I ovi okruglaši što imaju drugi. Baš ravnozemljaši. Joj, ne znam šta da mislim o tome. Naš, kad s jedne strane možda mislim, jebote, neko sigra sve vreme s nama, ono, svi snimci su fotošopirani i to, s druge strane, mislim da ako je stvarno to neko radio, onda je teški mentol tamo pre ne znam koliko hiljada godina ili šta god, pa sad mislim, mi kao treba da se preispitamo i da šaljemo, ne znam, Elon Musk je sad ono Teslu poslao u svemir. Ti si gledao kako se okreće lepo? Mogao je neku sliku da nam da, možda i to photoshopirano. A bio je live stream. Pa znam, ali možda i to sve laž, moj dobri Supreme Nexus-e. Znači, ne znaš šta da veruješ? Verujem zaista u ljude guštere, to me stvarno fascinira i voleo bi možda da otkrijem da je neko od mojih najbližih članova porodice zapravo gušter. To bi promenilo moje ono mišljenje o svemu do sad što sam radio i onda bi se sigurno ubio. Ali eto, obožavam te teorije koje idu do tolike granice, ono, mislim, ne znam, ljudi gušteri, sa koji ispod kože, ono, reptil. Ne znam, Barack Obama je kao gušter. Ne znam, kogod da je to pustio u etar, svaka mu čast. A koliko ljudi danas uopšte imaju način da kažem da neku teoriju da povrgnu ili jednostavno kaže to nije tako? Pa nema, kada imaš ti... Kada za sve imaš neki dokaz? Nemaš, imaš ozbiljne fizičare koji kažu ne može zemlja da bude takva, imaš onda ove koji kažu je, ali može, mi smo našli spis, ne znam, da je u Kaluđerici da ipak može, onda imaš ove što kažu, ali vidi, tim naučnika, ne znam, sa Sorbone se udružio pa rekao da ipak ne može, poslali su brodić kojem bi se zastava spuštala, kako da... Niko nikad nije izašao i, mislim, nemaš admina na ovom svetu koji objavi, e, tako je i nema sad, mislim, nego prosto imaš ono dve strane pa se tucite. Jesi razmišljao možda o nekim paralelnim univerzumima ili... To mi je jako gotivo. To bi baš voleo da postoji i da postoji ta reinkarnacija i sve te stvari. To mi je onako baš super. I rekao, baš je kratko sve ovo. Znaš što ja pričam kao neko ima 25 godina, ali kad sad sumiraš sve... Da ti brzo prošlo nekako, a? Jeste, da, fino, onako, ovaj, i fino to teče. Ovaj, teško se isto zaustavlja, kažu, ali... Kažu, ljudi, on... sve brže i brže ide kako stariš. Jeste, ali ima i tu te tehnologije, to sad dan proleti, bre. Dok prelistaš ovo, prelistaš ono, uradiš ovo, popričaš s nekim, malo provozaš se kolima, ode. Ja neki dan smo pričali, ko juče da sam novu godinu dočekao, već ono, sredina, ono, aprila skoro. Tako da ne znam. Jesi razmišljao možda nekad o zemaljskom životu? Šta veruješ po tom pitanju? Da postoji, da li ne? Da li bilo bi jako jadno da smo sami. To je baš jadno, onako, da si sam. A što onda smo mi carevi glavni, smo jedini, mi smo uspeli od tolikog svemira. Ali nismo, brate, glavni, jer sijalicu ne znamo zameniti još. To ne ima veze, mi smo ipak došli od tog stadijuma da ne moramo ni sijalicu da učimo kako da se zavrći. Ne verujem u zelene ljude i glavate. Verujem, u glavate ljude verujem. I sam sam pripadnik glavate rase, ali ne verujem kao u zelene ljude koji nešto bi došli pa bi nas poklali, ali siguran sam da ako neko postoji i gleda od gore i viče koji su ovde bili. Mislim, nama. I ne znam, gotivim ja i tu prirodu i sve to, znaš, meni je to sve cool priča. To vraćanje prirodi i sve nešto priroda zna sama. Jer stvarno je tako, mislim, najglupi primjer, ženka mog psa se porađala i sad tu nas 5-6 ono blejimo i sad pridrži ovo ono. I na kraju, bez ikakve asistencije, ono minimalne asistencije, pa sve sam obavi. I prosto nekako super kad ti vidiš da sve priroda sama odradi. I tu posteljicu pojede i pregrize ovo i izliže da se osuše i sve. Cool je skroz na tim nekim sitnim primjerima vidjeti kako je to ta priroda funkcioniše. Ali i nju smo usrali dobro. Da veruješ u evoluciju ili misliš da smo jeli kreirani od strane Boga? Ili vanzemaljaca. Ili vanzemaljaca, ajde. To mu dođe na isto, jer sad danasnje teorije kažu da je Bog u stvari, to su ljudi koji su sleteli, jeli... iz svemira. To sam gledao čak na ono Basic Discovery nekoj priči. Ima ona Ancient Aliens. Ancient Aliens, gledam, ima 20-30 epizoda, ne znam, to sam isto pogledao. Ima 6 sezona pod 7. 6 sezona. I već su otišli. Onda ću tek da puknem. Ovo je super, eto, sad si me otrovo. Ima mi smisla da je neko nekad došao, nešto posadio i tu nas ostavio, ali isto tako kad čitaš, ne znam, Bibliju i neke spise, opet ima i to negde smisla. Ko sad šta veruje, znaš, tu nemoguće je utvrditi, osim ako jednog dana zaista neko ne dođe baš na materijalnom primjeru, nam pokaže tako. Simar dinosaurus, još Miroslav Petrović koji kaže da su dinosaurus bili do pre 200 godina. To sigurno nije. Ali su postojali, opet kažem, neko da lažira sve one žive fosile i sve ono što su našli. Puno je to truda da se laže ono, cela civilizacija, baš puno truda i sumnjam da je neko toliko bio ono,
spreman i strpljiv i odan tom poslu da nas toliko laže. I si recimo čuo one priče da i Tesla tvrdio da postoje vanzemaljci, kako su oni u stvari sa Marsa pa se preselili nešto na Veneru? Priča milion tih nekih naučnika ono, koji su nešto rekli o tome da postoje, da ono, sad nemam pojma. Kao Tesla uzimaš kao primer za pametnog čoveka, naš genija, našeg čoveka, pa tu još kad imaš taj ono epitet, naš čovek, onda tu se još više veruje, Srbin je rekao. Se desilo nekada da se javio neko ko je uvređen vašim klipom ili nekim člankom? Ili... Pa mi kad uvredimo, mi uvredimo mnogo širu grupu ljudi, tako da nema baš neki kao sad pojedinac kojeg smo, mislim, nemam pojma, nije naš, slabo se ljudi sad vređaju nešto kao konkretno na te stvari. Tako da nismo imali kao neki sad konkretan primjer da ti izdvoji ime, neko nam napisao, ne znam, baš nije lepo. Mislim, uvek bude nije lepo što ste opsovali, nije, ne znam. Znaš, ljudi se vređaju. Laneta Gutovića su, na primjer, svojevremeno i tužili čak i što je na sudu dugo godina. Pa žena je nešto, potkačio malo ove feministkinje i onda su ga tužili što je na sudu. To ne smeš potkačiti jer te razapnu odmah, tako da neću ništa o tome. Niste čačkali tu temu? Jesmo. Imamo mi kao našu Sandru Delić, ona je glumila feministkinju. Pa Ivana Janošev, koja je isto bila režiser, ona je isto glumila kao dominant. Tako da... Ali nekako ne vređa, mislim, Lane Gutović, znaš, je ozbiljan lik. I onda kad to dođe, nas niko ne shvata ko neki sad ozbiljan medij koji bi, ne znam, mogao da promeni način razmišljanja mnogo ljudi. Lane Gutović je ipak glumac i čovek koji je toliko godina na sceni i po pozorištima i u serijama. I valjda to daje neku težinu da te neko tuži. E da, imali smo lažem kao pas. Imali smo ono kad je bilo marihuana leči rak. Pa su nam se ljudi koji su zagovornici teorije toga, mi smo snimili dva skeča gde smo hteli da pokrijemo i jednu i drugu stranu, znači ove koji kažu da su to obični narkomani i ove koji kažu da marihuana zaista leči, da je lek. I onda smo to snimili i objavili nedeljom za nedeljom. I objavili smo prvo ovaj gde kao pljujemo sve to, da bi onda sledeće nedelje imali odgovor. Međutim, tu se digo takav hajp da su nas zvali iz udruženja tog legalizacija ili kako već. Pazi, ne daj Bože nikom. Ali prosto smo hteli taj neki društveni fenomen da obradimo iz dva ugla, kao je vakcinu i antivakcinaše. Što će biti skeč, bit će dvougao čovek koji je za vakcinu. Pa će vas tužiti? Pa nemam, ponek nas vakcinišu, ono, ko nije od nas, ja mislim da smo svi tako. Sad je stigla neka nova vakcina, taman da, kao onako, šlag na tortu. Pa vidiš, ljudi... I baš je onako za decu. Ljudi nemaju poverenje ni u šta. Znači, ni u Torlak, ni u, ne znam sad već ko je tamo, Galenika ili šta god. Mislim, kad kažeš farmaceutska industrija, odmah kažeš farmakomafija. Tako da ljudi generalno ne veruju više nikom. I ono što mene zabrinjava, to je ozbiljan nivo ludaka na društvenim mrežama koji su uspeli da skupe kritičnu masu ljudi i, znaš, ima ona stranica Šr. Slađana Velkov, gde ljudi kače nešto s nekih foruma ženskih, gde žene zaista pitaju neke, sad je bilo ono rupa na glavi kroz koje bebe dišu. To sam video neki dan, to mi je kao čeka da se razvije, neka žena napisala svojoj bebi, čeka da se razvije rupica kroz koje kao bebe dišu. Mene to jako brine, što postoji ozbiljan procenat ljudi koji idu ovom ulicom, a na primjer u nekim državama koje su razvijenije ne bi smeli da priđu u ulici. To je ozbiljno, odmah hospitalizacija i polako. A onda dođeš do tog problema da ti ovde nemaš ni nekako adekvatnu pomoć, stručnu pomoć. Svako, pazi, počeviš od depresije, anksioznosti i svega, do nekih ozbiljnih šizofrenija i to imaš ljude koji evo ja recimo pratim grupu Leviatan, se bave borbom protiv nasilja nad životinjama. I okačili su neki dan neki momak iz Republike Srpske, ne znamo dakle, sam operisao svog psa ili kao nešto. Mislim, momak evidentno ima neki problem, znaš, i evidentno mu status. Pazi, ti po Facebooku možeš odmah da provališ u 90% slučajeva kakav je neko, od profilne slike, kako to glupo zvučalo. Ali pedofile tako provaljuju, znaš, nije to ništa, pazi, Facebook je ono neka vrsta živog profila tvog. I prosto, kad sam video da naš postoji neko ko sam operiše svog psa, nije ni malo stručan, znaš, ozbiljan problem. Dobit će dete jednog dana. Šta mu je radio, je li preživeo pas? Pa preživeo, onda su ovi išli tamo, pa ne znam, sklanjali, pa vukli, zašivo mu je šape, nešto, mislim, pa kao.
I mene to najviše brine, što postoje ozbiljni ludaci na društvenim mrežama. Pazi, kad pogledaš recimo komentare, Blitz, Kurir itd. itd. imaš ozbiljne dijagnoze. Čovek koji može da smisli neku pretnju tipa seko bi mu, pa bi mu onda, pa bi mu, pa ide još, to je ozbiljno zajeban mozak. Ovo jedno je kreativnost, drugo je bolest. Ovo, oni su izgleda baš kreativni u toj bolesti i onda to je jedino što me plaši. Znaš, što takav čovjek ti ide pored marketa, ide ti po parkingu, ide ti po kovrtića, naš ozbiljan problem može da bude. Onda ako ga ubiješ, ti robijaš. A ne kažem, treba da ga ubiješ, treba ga hospitalizuješ i da ga izlečiš. Ali nema ko. Jer klince s depresijom od 16-17 godina ono, teraju na lekove i da se sami bore s tima, ne može. Popita bleticu i proći. Da može, sam ne bi postojala takva struka, koja je sigurno u nekom momentu bila ekstra i dalje mislim da kao što ima dobrih kardiohirurga i dobrih psihijatara i dobrih lekara opšte prakse, postoji svaka služba, ima nekog ko je skroz kompetentan i pametan i ko stvarno voli svoj posao. Ali pogledaj hodnik urgentnog centra. Evo, tema i mog videa. Pre par dana je bila situacija jednom e-sports igrašu popularnom League of Legends. Rođeni brat je ubio roditelje zato što ga ostavila devojka. Znači, izbio ih je nožem onako krvnički. Vidi, ljubav danas je isto ozbiljan problem. Jer imaš sve te društvene mreže. Znaš, recimo ti nekad kad si bio s devojkom ili s momkom, ovaj, ne znam da si ikad bio s momkom. Sa momkom, nažalost, nisam, a te nadam se da će mi se pružiti neka prilika. Nemoj nikad. Ne, a... Ovo, imaš problem, znaš, to je sad više sve nivo špijunaže i praćenja. I to nije ljubav, to je ozbiljna ljubomora, bolest i ono, pasivna neka agresija i obsesija. Instagram ti daje lokaciju, daje ti slike, daje ti storije, daje ti, ne znam, više tagovanje, hashtagove, ono. To sve služi da ti znaš sve o svakom. I ljudi to javno eksponiraju i svesno to rade. I vrlo lako iskopati istoriju bilo koga, znaš. Onaj ko nema društvene mreže, faktički ne znaš ništa o njemu jebati. Kad stojiš pričaš, ima par ortaka koji nemaju. I ne znam ni koji su u školu išli, ne znam ništa. Iako smo okej ortaci u tom smislu, kao pili smo par puta, pa se znamo. Ali ko ima društvene mreže, ja ukucam tvoje ime i prezime i vidim sve o tebi, uglavnom gde si, šta si, koji si išao u školu, čime se bavi, šta si zadnje kačio itd. itd. Tako da je to, pazi, klinac 14-15 godina se prezaljubi na osnovu slika, dobije taj like nazad, to mu je odmah kao afirmacija da ja to mogu, budu zajedno u vezi, kače zajedno slike, imaju potvrdu od drugih ljudi da su lepi, da su slatki, ovo ono. Neko nekog šutne i okači stran sliku s novim. To se sve više vremenom će postati ekvivalent da zatekneš nekog u krevetu sa drugom, ono, drugim partnerom. Potpuno isti stres je, ja mislim, sad više, znaš, to je sad kao stepen iznad, ali kao okačio sliku s nekim, kao već ima nekog, već se snašao, već ja nemam gde sklapaš sad. Sklapaš tragove, onako mrvice gledaš i... Zajebano je to. To je baš zajebano i ima onih preslučajeva i da prebije devojku, devojčicu i da, ne znam, devojka, muškarca sredi da ga kidnapuju i svašta ima. Evo znam, evo dosta primjera, recimo, ostavi ga devojka, uveče ode na rolja se ko guzica u nekom klubu i onda komu prvi stane na žulj, razvali ga. Dobro, alkohol, pazi, oduvek od svih narodnih pesama ima što ja patim i pijem, a ona s drugim ono, se vucara. Ali je to nekad moglo da se svede eto, na neko utapanje bola u alkoholu. A ti danas imaš to plus nasilje, plus ono, neki osjećaj praznine, plus depra, plus svi smo na ivici da ono, ne zapatimo tu depru. Jer, pazi, izraz depresija ti je dopre bio tužan sam. Sad je ozbiljno kliničko stanje kad čovjek ne zna šta će sa sobom više. I onda roditelji, znaš, kao što ne kapiraju YouTube, ne kapiraju da stvarno klinac nema gde, čoveče. Jer njemu se svet vrti na telefonu i na 2-3 dugmeta i on ostane bez takvih stvari, bez tog nekog samopotvrđivanja kroz društvene mreže itd. itd. I brate, klinac se rokne. To je strašno, pazi, znaš. Kakav savjet imaš ti, recimo, za nekog koga ostavi devojka ili onako jedina ljudi, ljubav? Ljudi, mislim, nema jedine ljubavi u 15. godini, 14. ne znam, 16. i... Opet nisam ni onaj čovjek koji kaže nema seksa pre 18 dok se ne mislim, znaš, stvarno mi ne možemo to da pobedimo. Znači sad ti možda zabraniš klinci, nema, kako ćeš zabraniš to u stvari prvo i da možeš, to opet nije zdravo, sad suzbijaš neke, ranije sazrevaju klinci, ranije pa imaš, ja nemam bradu još, imaš klince koji su ono 10 godina mlađi od mene, bradu bre čoveče, prava brada jebate.
Tako da, znaš, ima to, ne znam, ja sad ne može tehnologija da utiče na hormone u tom smislu, ali prosto napreduje se u nekom smislu, znaš, sad ograničiš, razumeš, klinice nema sad od 25. seksa. Ali isto tako imam savjet da se ne treba zaletati, ili prosto tek kasnije vidiš koliko si glup, a to ti govore i tad, ali ne možeš, znaš, mora čovjek, ono, te neke stvari ipak možeš sam i moraš sam. Pazi, klinac koji se ubije s 15 godina, to je ozbiljan problem ranije. Znaš, ili nedovoljna podrška porodice koja ti tu treba neminovno da te isprati, da te podrži, da ti pomogne, da, znaš, to je nekako sramota tražiti podršku od Keva i Čale. Tako, Keva i Čale. Zato je meni taj muđa dojajal, on igra s Čaletom igricu, znaš, ono, kogoda je to nekako isto malo previše, da baš Čale bude upućen u tvoju svakodnevnicu i sve, ali opet je to nekog nešto kao naš, kao, siguran sam da mnogi klinici bi poželjeli to isto da rade. I to mi, na primjer, ono što mi je cool kod njega, ono što kao nije, ne znam, sad se uhvatio njega, eto, ono, mislim... Neko se svi njega uhvate, to i Marko, pa Vidorković prošli put. Baš možda je, zato što je najpopularniji, da, pa. Da, i napravio je nešto drugačije. Znaš, ono, uvezuje to kao Čale, ja, ovo, ono, znaš, mnogi zameraju to psovanje. Ali ako klinac kroz to psovanje pokaže ipak nešto malo pametno, ja to cenim. Ne pratim ga toliko da vidim koliko sad tu kao na kantaru, znaš, ono, psovke i kao taj, ono, family deo, ali ako je to iole cool za klinci, ako klinci skapiraju da je to dojaja s Čaletom igrati igricu, a da nije dojaja baš psovati toliko, to je onda plus. Danas, evo, recimo, muđa, njemu se dosta zameralo to što je, recimo, psovao. Danas, kad se pogledaju ovi ostali kanali, znači samo par godina kasnije, on dođe kao mala maca, kao, u stvari, jedini pozitivan lik. Ja sad ulovio ovaj mali baka prase, on nešto psuje sve, jebate život, ono, svaka druga reč mu jebe majku nekom, razumeš? Nemam pojma. A što misliš da je to tako, eto, i vi psujete u klipom? Što je to toliko ljudima privlačno, da slušaju to? Pa dobro, to je ta naš mentalitet. I pazi, spomenuo sam i Nikolu Pejakoviću Kolju, koji isto tako psovao u svojim filmovima i mislim, jako je... To je naše nešto. I što kaže, niko ne psuje ko Srbi. I prosto je tako. Ne možemo mi protiv toga ići. To se nešto ono uvezalo godinama, generacijama, stotinama godina. I prosto crven ban, mislim, i sve kad kreneš odatle i ni to ne možemo mi da promenimo. Ali opet mislim da naš onog sa nama skeč nije samo psovanje. Ako ga budemo pravili, pravit ćemo ga tako da svesno samo psujemo. Ali sad ti ideš, znaš kao, mislim, mi ne prozivamo kao sad, ne znam, ono, redom osobe. I gotim ja i tog malog baku prasa, vidim, ja tamo ima, nakupio je 500-600 hiljada subscribera, mislim, i sve ima publiku. I mi smo kursađije nekom, pa imamo svoju publiku. Tako da, znaš, mislim, jedino je glupo neosnovano nekog prozivati. Sad opet šta je neosnovano, opet tu ulazimo, tebi je možda neosnovano, meni nije. Ali eto, ne znam, vidio sam da je Mali Muđa i Čale da su skupili neke silne pare za humanitarno. Znači, brate, jebi ti majku, ali uradi nešto dobro. Niko ti onda neće zameriti, mislim, znaš, ono i Darko Miličić jebi ga pije i savi istetoviran četničkim simbolima itd., ali je isto tako pomogao mnogima i u suštini, znaš, ne možemo sad kažemo, on je, ne znam, loš čovek. Mislim, prvo ne znamo se. Možda taj muđa psuje zašto to donosi gledanost i veću kintu. A možda on stvarno psuje i privatnu životu. Tako da ne znam, nije mi sad, više mi psovka nije reper za neobrazovanje, nekulturu ili bilo šta. Imaš ti ljude koji to koriste jako dobro i kad treba, a kad ne treba, znaju potpuno da pričaju artikulisano i smireno. Tako da drugo, Mali Muđa je Južna Srbija. Znači, ne mislim ja ništa loše, ali to je taj narodski pristup i to je, meni to super. Znaš, samo eto, aj kao nešto uz to da se uradi pozitivno i onda smo win-win. U dosta vaših skečeva se onako potenciraju studenti, prikazuju njihov život. Otkud tolika pomama za studentima i zašto misliš da je ljudima toliko zanimljivo to da gledaju kad ono, studentski život je poprilično dosadan i bedan, da ne kažem tako? Pa vidi, vojsku prođe određen broj ljudi. Sad sve manje i manje. Studentski život prođe mnogo više ljudi, da kažem. Ajde, na nekom sad godišnjem nivou u odnosu na vojsku ili bilo šta. Tako da... Taj period studija je nešto što je ono, sada je u ovom momentu sigurno 70% momaka i devojaka živi ili je živelo ili će živeti. I mi smo počeli kao studentski projekat Radio Televizije Vojvodine. Pa smo, tako smo zapravo i došli do tih nekih studentskih tema. A i dosta nas je u tom momentu studiralo. Pa je prosto tu nastalo kao ta neka ono veza. I to je samo poistovećivanje ljudi sa tim likovima. Znači, svi znaju šta je kad spremaš ispit poslednji dan. Svi znaju kako ne stižeš da uradiš nešto što ti treba za faks, jer si sve drugo uradio što ti apsolutno nije trebalo u tom momentu života. I prosto ljudi se tu prepoznaju.
I to je opet taj sistem Instagrama, društvenih mreza, tagovanja. Tako ovaj taguje, e, vidi, ovako si ti, ovako sam ja, bla, bla, i tu se širi gledanost. Znači, što više ljudi se prepozna u tom bednom čići, to je nama veća gledanost, odnosno serijal bolje prolazi. A kad snimiš, ne znam, tog nekog podpredsjednika stranke, tu se opet prepozna nekog ko politiku prati, kome je možda smešan taj geg itd. Si pogleda državni posao. Znači, prosto karakteri. Ništa više. Samo hiperbolisani karakteri. Jako dobro i kvalitetno, ali ličanin, lala i kao neki, ne znam, omladinac. Tako da, to je to, ubodeš karakter, ubodeš crtu gde se ljudi svi prepoznaju i ode. Evo, isto si dotakao omladine, to je isto jako popularno, pogotovo omladine u izlasku. Pa zbog čega misliš da je, da kažem, omladina, da li je to stvarno slika omladine danas u izlasku? Vidi, i koliko ja, se to promenilo? Ja imam teoriju da je to sve uvek postojalo, samo je sad mnogo vidljivije. Pazi, ja sam 93. I svi znamo, ja sam imao 6 godina, 99. i tih godina, i svi znamo da i tad bilo toga. Lanci, makserice, BMW, ne razumeš, to je onako nešto što je ide, jebi ga s vremenom. Tako je prosto bio nalet i tada sad se to opet vraća. Mislim, makserice su sve više popularne, vraća se prosto taj, još nemamo upasane trenerke, ali sad će... Hoće to da se vrati? Pa verovatno, jebim li ga, nemam pojma. I prosto mislim da je to uvek bilo, samo nimo ko tad toliko da zabeleži. To je bio ipak malo zatvoreniji krug ljudi, a danas nema zatvorenog kruga ljudi u tom nekom smislu. Znači, tebi je klub prosto panorama za crtanje. Znači, ti kako staneš u klub, tako iscrtaš levi separe, desni separe, sredinu, tačno imaš ono ko gde sedi, sve se već zna. I mislim da je uvek tako bilo, samo nije moglo toliko da se vidi. Jer ti sad kad uđeš na neki profil neke diskoteke, uđeš na onu grupu fotografiju, tačno vidiš. Znači, ko je visoko, gde je bend, taj, njemu je sto pun Grey Goose-a i vodke itd. itd. Ko je tu negde na sredini, to je naš ono, prosečna neka haljinica, ovo ono druženje, malo nekog piva, malog u flaši i to je to. I prosto to postoji, pa postoji, mislim da će ići sve gore, jer sad je još veći taj jaz bogatih i siromašnih. I sad kad se sirotinja dokopa para, sad više nema kočnicu. A onda si imao, znaš, ko se rekao, pa para malo bi da i uštedi. I dalje postoje ti ljudi, od danas, pazi, nema da se jede, ali su patike... A danas imaš i cash kredit. Bravo. Znači, danas imaš... Jel znaš neko ko je podizao kredit za izlaske? Ne znam, ja slabo izlazim inače. Ja ne volim baš da izlazim, ne volim gužu generalno. I onda ne volim da sam u tolikom nekom, pogotovo od kada je dnevlja krenuo, pa tu ima i tog slikanja i sve to. Ne volim baš taj pritisak da osetim ovaj... Poto te ekipe, znaš, batica moj, ovo, ono, znaš, nije to moj neki, ono, ne znam, nije moja šolja čaja, najgluplji izraz, ali sam ga upotrebio, tako da nemam pojma, znaš, ono, jebem li ga, bit će sve gore, sigurno, ali kredite, baš ne znam niko. Šta je neki vrhunac iz izlaska za koji znate, a niste ga ubacili u klip, onako, niste želi toliko daleko dijete? Čuo neke priče o nekim legendarnim izlascima, nešto se prepričava možda kod vas u društvu ili u gradu? Ja sam čuo za legendarni deo kafane kod drugara, mesto Travnik u Posni, gde ima ćošak za razbijanje. To mi recimo, pazi, to je kafana i to je onako gde dođu ljudi koji rade, koji su ono, na fizičkim poslovima. Meni je to, recimo, simpatično. Samo ne znam da li diskoteka ne bi dozvolila baš da se razbija toliko. Ali ne znam, ima jedna suluda priča da kao negde u Crnoj Gori kao popiješ, pa koliki ti je račun, toliko se diže separe. Možda separe nekoj hidraulici. Ne znam da li je istina to. Neka priča da li Top Hill, tako ne smijem sa sigurnoću da tvrdim, ali to mi je, recimo, ludost. Pođi kao naručiš, potrošiš, ne znam, 1.500 eura, ono kao podigne se separeza, onda ovaj pored tebe kao sad ću ja 3.500 eura, daj zovi ovo ono. A da mislim da toga ljudima fali, jer recimo pre na onim, kažem, seoskim skupovima to su bili kao ajde jedine događanja u selima i to. I uvijek bilo tih seoskih igara, ne znam, bacanje kamena s ramena, penjanje za ovo, pokazivanje stoke, bilo i takmičenje u pijenju, jedenju i svega ostalo. Da mislim da to ljudima fali, pa bo nekle to tako ispoljavaju, čisto se pokažu. Pa vidi, ja sam išao kod svoje rodbine na Manjaču pre 3.5 godine, 4 na Kočićev zbor i tamo i to i dan danas. To je legendaran zbor, da. Pazi, ja sam bio, nijedan sukob nije bio. Nijedan sukob.
Znači, nije prosto, znaš... No, mišliš da su ljudi isprazne, odu tu, svašta rade i onda nema potrebe za tim. Ta neko ko veselije, brate, tamo puca stakla na sve strane, ali niko nikom ne zamera. Znaš, sad to neko gleda kao seljačine bika, ne znam, doveli. Pa mislim, čekaj, druže, evo te, ljudi žive gore. Znači, ljudi žive gore na planini. Šta će onda raditi da se pare instalira na planinu, pa da se, ne znam, podiže kako mleko muze kravu, pa kao koja krava više iz muze, diže se deo planine, ono, kao se odranja. Prosto postoje ono različite kulture i različiti delovi naše zemlje i susednih zemalja gde drugačija su neka pravila. Naravno da ne možeš u centru Beograda da bacaš kamena s ramena ili... Možda i možeš ako je kao organizovano. Ono se valje one kugle, one kao u Strongmanovi. Pa eto, da. Ali taj neki narodski pristup je isto cool i dobro je da toga još negde ima. Jeste da je u pepelu, da je to neka mala količina toga, ali dobro je da ga ima. Znači, mene je to oduševilo, recimo, nijedan sukob. Toliko ljudi. To su pesme, baš kakve pesme. Nema tu Viki Miljković, tu se, brate, udara i po ostalima. Ali nije tako nešto, da ti kažem sad, ne oseti se neka tenzija kao u diskoteci. Mislim, opet je to nekako nacionalno ograničeno, ali mislim, bolje da je tako nego da je, znaš, sam ono kao, imaš više nacionalnosti na jednom mestu, pa se pobiju oko ribe. To je van pameti. Ne kažem da ljudi treba da se biju oko nacionalnosti i sve, ali, mislim, ako moraš baš da biraš, znaš, ono, ne znam ko može da te stavi u poziciju da biraš osim države, što naravno ne mislim da je dobro, ali, cool mi je da negde toga ima, tih narodnih nekih veselja. Recimo, seoske slave su meni uvek super. Ta kupusijada, kulenijada, ja sam bio u Turina, kobasicijadi. Kako je kobasicijada? Evo, ja nisam imao prilike, ja, bukvalno mi je pred pragom. Super, mi smo imali, hteli smo, jednu ideju smo osmislili da, naravno, budžet je bio problem, da idemo redom po svim tim kupusijadama i da snimamo to. I radit ćemo to nekad sigurno. Snimamo bukvalno, ne vlog, nego napravimo pravu priču od toga, sa nekim domaćinom popričamo. Meni je kobasijada bila super. Također, nijednog sukoba. Znači, nijedan sukob. Pa si tu u srcu Vojvodine. Znači, nema nikakvih, nema tu dođoš ovaj onaj. Da, misliš da su ljudi manje spremni, da kažem, za neki sukob, kad se dobro najedu, ako dođu izlazak napiju, onda su gladni, jedva čekaju da odu na pljeskavicu i... Ima i tu toga sigurno, ali mislim da je tu stvar šta ti zaokupi pažnju. Ti dođeš na Turiju, razumiješ, imaš 50 onih štandova, pa biraš, pa se zajebavaš ljudima, pa tu ima onih čičeo nešto su duhovite, pa te oni zajebavaju, pa ne znam. Mislim da je to super. Ti diskoteci nemaš, ti si bukvalno sam čovek tamo. Sa svojom ekipom, da ste vi najluči. I svi merkate iste ženski, ja? I svi ste tu negde i jedva čekaš da je tuđa, jer onda jedva čekaš da nekom otkineš glavu, a onda se desi da taj neko drugi je malo spremniji, pa onda eto, mislim, ne znam. To je onako baš zajebana tema i ne znam da li to može ikako nekim zakonom, kao da se osim u krivičnom postupku i to, ali ne znam. Svakako najpopularniji karakter na vašem kanalu je naduvani lik. Da. Sad, da li vi lično duvate pre nekih skečeva, da li upražnjavate neke droge, da li vam to može donosi neku inspiraciju? Ne. Trenutno. ne pre, nikako pre. Mislim, ja lično nisam neki... Ja ili više... posle onako da proslavite? Ne. Uglavnom, posle snimanja jako budemo muka nam je jedni drugih i onda ode svako, a ko kući se bode u venu ili žmrče ili ne znam, ja u to ne ulazim. Ali uglavnom baš nam bude muka jedni drugih posle snimanja, tako da ne. Jesi za realizaciju možda? A jesam, brate, znaš, ne zbog sebe, stvarno nisam konzument i to, ali mislim da, pazi, imaš neke te statistike kao opala stopa kriminala, ali ne ide da to državi u korist da se legalizuje. Znaš, alkohol je mnogo gori u svakom smislu. Svakom smislu, direktno te uništava, ali direktno. Naravno, ne treba preterivati ni u čemu. Ne kažem ja sad, ne možeš ti klincima to da zabraniš, druže moj, ti imaš 5 dilera oko svake škole. Kakav zakon, kakav naš, nađu klinci, bre, šta hoće. Tako da, što se tiče te stvari, to, znaš, ja sam za, iz prostog razloga što mislim da se neke stvari, kad klincu nešto ne daš, onda on to jako hoće. Pogotovo klincu koji nema neku podršku, nije koji je ostao malo sam na ulici itd. A kad mislim da to bude toliko dostupno da mi smo takav narod da navalimo na nešto pa nam se smuči, da eto, ni ta vutra više neće biti problem. Pa evo, reality i dalje nam se nije smučio. Nije smučio određenom delu ljudi.
ali nemamo sad ništa snima, osim što smo tu negde. Zbog čega ste se onda pojavljivali često, recimo, spotovima, oni poslednji, mislim, da je od Cobija, kako ne zavarite skanki, uparnjavate neke droge. Šta mislite kako to sliku ostavlja omladini koja to gleda i onako želi da bude kao vi? Vidi, muzika napreduje. I to je nešto što ne može sprečiti. I slažem se da to nije najpametniji način pristupiti nekome, ali ovo je neka vrsta javnog posla. I kad neko ovo pogleda, bit će mu vjerojatno jasnije zašto se to radi. Prosto, to je komercijala. I ti da bi promenio nivo komercijale, odnosno da više nije komercijalno to nego čitati knjige, što je naravno... Dobro, ne mora biti čitanje knjige, zašto niste radili neki sport, igrali basket tamo ili nešto? Igrao se basket. A vas dvojica niste? Recimo. Nas dvojica nismo, naduvani lik je takav karakter. Ja iskreno ne znam zašto sam ja bio kao, ajde kao tu je taj Čičo pa je nešto, nemam pojma, znaju ljudi. Ali ovaj, naduvani lik je prototip toga, mislim, to je to. I prosto ne možeš ti pobeći da su to iskustva ljudi i da je to tako, ali... A kako se boriti protiv toga, jer omladina na svakom koraku vidi to kao super stvar? Znači, bukvalno koji god spot pogleda i to se najviše gleda kod nas. Nemam pametan odgovor na ovo, osim da mi kao to negde kao i podržavamo, odnosno neko je to stvorio, a mi samo nastavljamo tim putem. Stvarno nemam pametniji odgovor od toga. Sada ja tebi kažem, vidi druže, ali to je tako pre nas. Ti onda kažeš, pa dobro, ali zašto vi to ne menjate? Onda ja kažem, zašto ja ne mogu to da promenim? Pa kad bi svi tako razmišljali ko ti, naš, ako ne skupiš smeće na ulici, ako niko ne skupi, onda smo u govnima. Ali ja nemam tu što da ti odgovorim, najiskrenije. Jer to je šahmat pozicije. Onda kao da ostavim sve i da držim tribine o nekom lepom vaspitanju. I mislim, vidiš koliko to prolazi. Ja sam dosta pesimista i dosta sam čovjek koji je onako crn i sve to i mislim da nema tu pomoći. Prosto, klinci, siguran sam da postoje klinci koji to sve gledaju i to ne rade. I kojima je doja zvuk, kojima je doja spot, koji to ne rade, koji su možda to probali, nije im dobro i ne sviđa im se. I... A šta viš koliko oni u stvari su u stanju da razmišljaju o tome kada neko sa 10, 11, 12 godina to gleda? Pa vidi, tu mora da postoji i deo koji zove kućno vaspitanje i neka edukacija kod kuće. Ti ako pustiš klinca na YouTube gde imaš ozbiljnih stvari koje su ne bizarne, nego pazi live leak i ostale stvari. Klinac kad se toga dokopa, brate, ja i Miki što kao smo nešto pušili, prvo nismo pušili, da se odmah zna, duvan je bio. Što je bilo i policije na setu, to je isto jako zanimljivo. Ovaj, klinci kad se dokopaju toga, ovo naše im deluje, znaš, mala beba smo za takve stvari. A imaš opet u gradu gde, pazi, mi sve ovo da eliminišemo. Ti odeš u grad i dvojica se izbodu. Znaš, to mora da se utiče sa više aspekata. Zar ko će prvi krenuti, ja ne znam, ali sam siguran da neću ja jer nemam kapacitet taj. I prosto, znaš, jednom ja živim i nešto što radim, radim opet zbog sebe negde i zbog svoje ekipe. I mislim da bi ispali samo budale kad bi sami krenuli da se borimo protiv toga. Daleko je to odmaklo da bi mi to mogli, jedna humoristička emisija da bi mogla da promeni. Ti imaš državu koja postavi stvari drugačije. A dobro, onda... neće onda drugi, kažem, pokušati da se ugledaju na vas i malo manje to pozitivno, makar da ne učestvujete u tome. Pa vidi, naš, opet s neke strane nas gleda neko kao kursađi, možda nije ni bitno to što pričamo. To ti je sve ono mač sa 16 oštrica. Ali evo, pored te droge, recimo, i seksualne teme su jako popularne, ne znam. Prvo iskustvo je, recimo, možda i najpopularniji klip. Nor, nije sigurno li tu? Jest. Mislim, nije najpopularniji, ali je među top 10. Pa, koliko je to prvo iskustvo, kažem, neko pretočeno vaše iskustvo ili koliko, ne znam, nešto što je... Ne sjećam se tačno ko je pisao taj skeč, tako da ne znam da li je pretočeno, ali ovaj, mislim da je seks neka peta tema danas. Tek peta? Da. Šta je prva? Pare. Pare. Druga? Pa ne znam, ono, taj neki, to neko dokazivanje kroz pare. Treća je opet taj luksuz koji opet vuče, to je sve nekako uvezano oko para, taj luksuz koji da bi ga imao moraš imati pare. A zar ne deluje kao da to sve ide nekako jedno s drugim? Pa ne znam, nešto ja ne vidim da danas, pazi, ti možda nemaš pare, a da si nasilnik pa će neko da se loži na tebe od devojaka. Znaš, tako da nešto, pare okej, jesu igraju, uvek su igrale faktor, od dvora preko, ne znam, careva i to, pa su svi to voleli do danas, sponzoruša itd. itd. Ali eto više i ta sponzoruša, više nije sponzoruša, nego starleta. Prosto menja se sad već rečnik, znaš, i sad taj seks nešto je došao, znaš, ono, na nivo nekog pornofilma. I ovaj, mislim, sad je to glupo, kaže, nema više seksa u slami na čardaku i to, znaš. Prosto i to ide nekim svojim putem. Dostupno je svima sve.
legalizovali su sve stvari vezane, mislim, naš ono sa kao prostitucija još ne, ali ide se i ka tome, da, u nekim zemljama postoji, bit će i kod nas jednog dana. To je nešto što ne diktira niko od nas, to je nešto što je, ja mislim, dogovoreno. I prosto nešto gde sedi ekipa ljudi i kaže, ok, sad idemo ovako, ali se grana do običnog građanina. Tako da, tu, opet kažem, nema tu neke pomoći s naše strane. Ili imate neke smešne situacije vezano za to temu? Ne znam, recimo nešto ste razmišljali, aj kao napričamo klipa, nikad niste, ili... Vezamo za seks? Tako je, da, neko prvo iskustvo isto smešno, ili ne znam, neka bizarna scena. Hteli smo jednom da obradimo temu pedofilije, ali smo skapirali da dosta velik deo publike to ne bi skapiralo i da bi mislili da mi to promovišemo. A to ne da ne, nego ne ni u kom slučaju. Tako da moraš tu da paziš, pogotovo kad je humor u pitanju. Mi bi sigurno to začinili sa nečim duhovitim, što ne bi bilo odnos prema pedofiliji. Jer ti ne možeš humorističku emisiju praviš kroz najozbiljnije ono, sadržaj. Znaš. Ali gde god i kogod nas je pitao, naravno da smo protiv svih tih stvari. I to je nešto, to ja mislim da je jedina tema koju nismo hteli da obrađujemo, koju smo odlučili da ne obrađujemo, a hteli smo. Jer mislim da bi ljudi jako pogrešno shvatili, onda nema nazad, znaš, to može neko na ulici da te izgazi, bre, a ti zaista ne misliš tako. I problem satire danas je što satira više nije satira, ne shvata je niko kao satiru. Znaš, nego shvata kao nešto što ti promovišeš, jebate, znaš, nema tu kao, vidi, on je to rekao, ali pročitaj nešto dublje iza toga. Ne, on će prvo da citira repliku koju je pedofil rekao detetu. A rekao je samo da bi privukli što više pažnje na taj problem. Kao i na to legalizacija. Lekalizacija, da. Je se dešava u vašem društvu nekada da tako pričate o nekim seksualnim temama, da smišljate neku ideju za klipa, ne znam, se doteknete neki porno zvezda i... Da li imate takih ideja? Koja vam je omiljena neka zvezda? Jeste razmišljali? Porno zvezda? Da. Pa nemamo to sad, kao ne znam, to je isto ogromna scena, jebate. To je jako popularno, znači kod nas, malte ne svaka ta zvezda bi bila popularna, skoro Stoja bila kod nas, ona je giga popularna u Srbiji. Da, bila je kod Ivanovića, ali tako? Tako, čak i snimala neki film, pa je ovde kao bila na premijeri. Joj, ne znam, ja nekako mislim da ljudi koji se odavde krenu baviti time, doguraju do mađarske B produkcije i to je, znaš, ne bi nikom to baš da poželimo. Zašto recimo kad je to koliko popularno ima neka naša produkcija? Zašto se nije pokušalo nešto sa tim? Ja mislim da su mi jako smešan narod. Jel'a? Znaš, omakla bi se tu neka psovka. I imaš ti one kao retke primere, to isto guilty pleasure da pogledaš neke te kao znači, ima neki porno film, znači Smederevac, tako se nešto zvao. To je negde kružilo po nekim CD-ovima još i to. To je neka ono koliba Smederevac i neki lik vošti neku babu, ne daj Bože. Ali eto vidiš, ima. Znaš, ima tu neki obrisi se, ne znam, naziru, ali jako smo mi smešni tu, ja mislim, nemam pojma. A pogotovo evo jadne ličnosti, mnogo njih se proslavilo baš zbog toga što im je, da kažem, procureo, ajde, neki snimak ili nešto. Da. Pa koliko ljudi tome danas se više, da kažem, pribegavaju kao, ne znam, izlaz neki ili postrek u karijeri, a koliko, eto tako? Pozit, to je ta kombinacija reality, porno snima, gole slike i to je top. Odeš u tu neku estradu. Maš ti čolu koji je zvezda i po, a nikad ništa. Znači, izrezali smo se, mi ne znam kako žena izgleda, čoveče. Možda negde ima da nađeš na Google, na nekoj sedmoj strani. Ono, nije uopšte optimizovano dobro da nađeš čolinu ženu. Ali, eto, vidiš, znaš, imaš iz te strane cool ljudi i sve, ali ovo ti je normalno lakši put. Opet je to, ljudi vole da gledaju seks, javne ličnosti, to ih jako loži. Ajmo recimo da si ti, da kažem, ajde sad u nekoj produkciji, da si režiser nekog filma. Dobro. Kog bi recimo od naših javnih ličnosti voleo kao za glumce? Šta miš, ko bi bio onako dole? Ono je strada, pevači i to. Tako je, koga bi narod voleo da vidi? Pa Krleušu sigurno bi voleo. Mislim da bi voleo se, on je važi ta kao priča da je ono... Ja ne mislim tako, ali eto, ne znam, Severinu smo videli. Tako da... Ima šta i da pokaže? Pa mislim, vrhunska pevačica zaista. Ne znam, ima sad tih Sandra Afrika i tih tako stvari. Vjerojatno bi njih volio. A da bi se onda ljudi smorili onako kad bi oni izbacile to, onda više ne bi imali u čemu da maštaju. Sad rekao sam, a možda i nije Severina i dalje seks simbol. Da li baš zbog toga, da li zbog nečeg drugog, ali ne znam. Pa sve te napucane pevačice bi ljudi volili da vidi. A neke muškarce, neke, možda političare, ili? Je bi se tu u stvari bi porastao rejting u narodu, ako se dobro pokažu u nekom filmu. Pa nemam pojma, je, znaš, ono se... Kao, ali ovaj mrči, ajmo za njega da glasamo, pravi junak. Ujebote, zamislio sam njih par. Razne osime, sad ne mogu da ih izbacim. Pa imaš Dačića, imaš Mrkonjića, imaš Vučića. Pa nemam pojma, ono.
Voleli bi ljudi da vide. Eto i Radulović, ali bi on bio na koji smušen ili bi baš bio neki dominant? Pa smušen, sigurno. Smušen, sigurno. Mada nema pojma, možda te prevari. Znaš ono kad vidiš dobro ribu? Izgled vara. Možda, da, možda kao... Znaš ono kako ide. Ne. Šešelj pogotovo, on se hvalio sve vremeno, jeli? Ne znam to da se hvalio. On ne kaže 28 ili tako nešto. Šta, za celog života? Ne, ili u Hagu kad je bio? Dužina. Jušeki, brate. Pa ništa, nek uradi nešto na tom planu onda, kad već nije na ovom ništa uradio. Ima to možda poslednja opcija? Ne, pa verovatno. Pazi, sigurno ima negde mesta za tako, mislim. Ne znam, voleo bi da vidim to. Nije da ne bi kliknuo, ono, pa kroz jedno oko gledao.